izvela sam Rapsodiju koncertante od Borisa Papandopula i sonatu od Samuela Barbera. Za svoju domaću publiku sam izvela komad za violu i klavir, romanc od Ralph Vaughana Williamsa i od Rebecca Clark sonatu za violu i klavir. Prilično je zahtjevno i dugo traje, tako da je iscrpljujuće malo, ali je jako lijepo pa se isplati. S obzirom da sam taj program svirala na diplomi, kad sam završavala magisterij viole, i jako sam dugo to spremala i sad kad sam opet ponavljala, opet je bilo vrlo zahtjevno i sa klavirom to sve uskladiti i tako, ali mislim da sam uspješno to odradila. Teže je nastupiti kao solist jer si puno više izložen kao individualno, samostalno. Jako puno sviram po orkestrima, po Hrvatskoj inozemstvu, tako da tu imam puno više iskustva nego kao solist. Pogotovo zašto viola baš nije isključivo solistički instrument, tako da jako rijetko imamo priliku nastupati kao što sam sad u Zadru. I stoga imam malo manje iskustva, nadam se da ću skupiti toga više. Jako sam zadovoljna, sve ispalo jako dobro i ugodno iskustvo. Jako sam zadovoljna, sve u atmosfera je bila super, ljudi koji su došli su 90% njih znam i tako da je bilo jako lijepo. Malo je bilo stresno, najstresnije je svirati doma, pogotovo pred profesorima koji su s tobom od samog početka glazbenog školovanja i treba se iskazati sve, ali bilo je super, baš sam zadovoljna.